Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Servus, ok, stigo sam i sad napravit ćemo drugi čas. Treba da sačekam moj mali šumi. On tako dobro vozio prošli put, sećate? Sad idemo drugi čas. Ali mislim da i dalje dati ću otkaz, vidjet ćemo. Servus šumi! Servus! Pa pođvaj! Kako si mi? Dobro si. Meni si mi zvao? Šta si mi zvao? Meni si zvao? Šta si mi zvao? Sećate mi? Mi danas naučit ćemo da vozimo još bolje od šumi. Jovan, Jovan. pripremi, može kreni vozi pravo. Polako, polako. Jedan, ubaciš u drugi. Ubaci u drugi, tako je. Mašimo komši, Servus placi! Hoj! Pazi na močko! Pazi na močko! Dobro je, sve u redu. Možeš ti to. Ja ovdje samo došao sam malo nazad, vidim kako je. Bojiš se? Ne, totalno opušten sam. Nema tu nikakav problem. Sigurno? Sigurno. Nema nikakav problem. Evo! Eto, prošao je drugi čas. Hvala ti, ti ćeš biti još bolji šumi. Hoću. Izvini za mačku, znam da ti je značilo. A to cica maca naša golebija je. Jeste, idem da je skinem sa tu sa branikom. Skini je. Aj. Ajde. Aj, čao. Sija. Otkaz definitivno.